kluba, sam vero, zaista sam kao nikad vero u tu generaciju da može da napravi nešto što se na kraju i desilo i to je svakako za dugi još niz godina najveći uspeh koji će ostvariti neki klub sa ovih prostora. Ja bih rekao čak da je i nedostižno, s obzirom da ste odmah poslije te evropske titule overili i svetsku titulu. Jeste, to je bio šlag na tortu. Da, to je bio šlag na tortu. Dobro, da se vratimo malo ipak u ovu blisku prošlost. Rekao sam da sad pre 4 dana selektor Ilija Petković objavio spisak od 23 igrača. Ne bi mi sada da diskutujemo ko je ono, pa ipak, da li postoji neko ko bi se možda mogao naći na tom spisku, a nema ga, po vama? To je uvek za diskusiju i o tome će uvek sutra za Petkovića, prekosutra za druge trenere i to je uvek tako da bi neko mogao još uvek. Jer mi svi imamo neke svoje kandidate i verovatno da bih i ja mogao da kažem možda je mogao taj ili taj, ali treba verovati Petkoviću. Petković je svojim rezultatima pokazao da je u situaciji da zna da vodi reprezentaciju, da zna da ih selektira, čak i kroz